Ovo mi je dalo kao nešto što će mi se dopasti, ali ne. Ne! Ne! 2 od 10, ne! Ne znam da li ste čuli, ali Shark je izbacio nove snacks, što su kao štapići umočeni u čokoladu sa kikirikijem. I to je nešto što ja kao od uvek radim, ali nisam razmišljala nikad o tome i koliko je genijalno što su se setili da ovo urade. Ovaj video je sponzorisan i hvala Sharku na ovom predivnom sponzorstvu zato što je inspirisao ovu genijalnu ideju za video. A to su čudne kombinacije hrane koje mi konkretno ne smatramo čudnima. Bukvalno jako želim ovo da probam. Imaju ove sa kikirikijem, imaju bez kikirikija. Fantastično. Pitala sam vas na Instagramu koje su to čudne kombinacije hrane koje vi jedete, a drugi smatraju čudnima. I vaši odgovori su me... Zaista, počela sam da razmišljam o životu i da postavim sebi neka egzistencijalna pitanja. Potpuno ste bolesni i moram da kažem da vas jako volim. I obožavam, znači, koliko sam se smejala, ne mogu da vam opišem. I ova storija je sa najviše odgovora, koliko sam ja dobila na bilo koje pitanje, pitala sam vas ranije za svakakve videe, za ideje. Ovo je dobilo najviše odgovora, tako da ima ih toliko da moramo da ih sortiramo u kolone i morat ćemo da snimamo više videa. Vidjet ćemo kako će stvar da se odvija, jer neke stvarno kombinacije su zabrinjavajuće, tako da sada da probamo najlepše želje snacks. Pa ćemo onda, josta su maleni, pa ćemo onda da pređemo na vaše kombinacije. Wow. Čokolada je identična ona kao Choco Smoky. Onda ćemo ove peanut sticks, Choco and peanut sticks snacks. Koliko je dobro, bukvalno štapica kikirike umočena u čokoladu koja je ista kao Choco Smoky čokolada, koja je jedna od najboljih čokolada ikad. Ne znam da li je to bukvalno najlepše želje čokolade ili je malo drugačija, ali pravi poznavaoci Smokija će da znaju da Choco Smoky čokolada hits different, okej. Ovo je prelepo običan, ovo je najbolji na svetu. A sada idemo na vaše kombinacije. Sad ćemo na brzaka pređemo šta sve ovdje imamo. Lubenicu, mleko, voćni jogurt, picu, trešnje, pekmez od kajsija, krem sir, jogurt, kečap, kisele krastavce, obične krastavce, paradajz, salamu, kobasicu, hleb, kifle, čvarke, bananu, čokoladu, topljenu čokoladu, glisine, smoki i krem. I bananicu. I sardine, i čokoladni preliv, senf, i cimet i šećer. A počet ćemo od najpopularnije. Smoky i jogurt. Smoky jogurt je odgovor koji sam dobila milion puta. I ja ono što ne razumem, na koji način jedete smoky jogurt, kao da li ga umačite ili ga jedete kao cereal, kao cornflakes, zaliven jogurtom. Mi ćemo sada da ga umočimo. Da ga dobro umočimo i pregledamo, ne? Pa super, svakom svoje. Verujem da... jako ste bolesni, bukvalno ne mogu ni da vas pravdam. Bolest 2 od 10, ovo sad ćemo da im dajemo ocene. Imamo Smoky, imamo kisele krastavčiće, sad tako ovako. Od 1 do 10, 4. Nije toliko loše da si u fazonu, ovo je ogavno. Ovo ono jedino ako kao nemaš ništa u frižideru, nemaš tako neku teglu krastavaca i imaš Smoky i ništa drugo. To jedino razumem iz neke potpune lenjosti ili nemogućnosti da odeš u prodavnicu, ali you guys are nasty. I tek smo na početku. Sad ću da ga nabijem. Neće da se nabije, previše je puno bananica. Jako je pogrešno, ne sviđa mi se. Ovo mi je dalo kao nešto što će mi se dopasti, ali ne. Ne, 2 od 10, ne. Sram te bilo što ovo radiš. Ne.
Ja sam neko ko jede smoki sa čokoladom, redovno. Ko manje čokolade, ko manje smoki i zagrizem. I jedem majonez i paštetu, što je par vas napisalo kao odvratan predlog sa smanjima što povraćaju i te ljude ću naći i pretući na ulici. Ako sam ne odobrava nasilje u redu, blokirat ću vas na Instagramu. Ali zaista, banana i kikiriki je dobra kombinacija, ali smoki je tako hrskav i zašto kako kombinujete s ovim i bananica nije banana, tako da, hell no! Morate da preispitate svoje životne odluke, stvarno, are you guys okay? Smoki i krem. Jako se sad bojim. Sad dolazimo negde. Ovo, apsolutno da. 8 od 10. Nije baš čokolada i smoki, ali je tu negde. Sandvič, šunka, pavlaka, smoki i štapići. Dobro, nije ovo ne zvuči toliko jako strašno, zato što je sve slano. Treba mi šunke. Smoki. I štapići, nisu rekli koji, tako da ćemo stavimo ove oblično. Bode me nepsat. Nije loše, ali je bespotrebno. Ja imam ovaj sir u listićima. Delikates. Stavila sam previše sira. Ma hajde. Edo, ovako sam malo manje ćemo. Doneko je mogu da razumem. Kao neki kreker s kikirikem. Nije mi nešto, ali nije ni strašno. Ne osuđujemo te. 6 od 10. Prolazno. Još jedan među štapićima nam je štapići sa kikirikijem i voćni jogurt ili krem. Zašto smo sad to morali tako? Zašto mi to činite? Još čudno izgleda. Jako je chunky. Možda nije loše. Jako mi se ovo dopada. Tako je dobra kombinacija slanog i slatkog. Jako se lepo uklapa. Preokreće se ovaj video. Možda neće biti zaista toliko odvratno. Ne, ajde što ste vi ovo predložili, ali što sam ja to prepisala i otišla i kupila sardine za ove prilike. Da namažemo lepo leba krema. Sardin. Miriše na sardine. Ne. Jo, krenula mi je pegla. Tam misli da je keks. Ide, Gore. Joj, ne. Ko jede ovo? Ne znam da li zaslužuje medalju ili da ide u pakao. Jer ovo je nešto najodvratnije što sam ja ikada jela. I da me prolazim. Okej je kada kao žvaćeš hleb. I onda samo odjednom riba i ulje. Odlučila sam da treba da gori u paklu. Sram vas bilo. Znači, stidite se, nemojte nikada ikome ikada više da kažete da jedete ovo. Ne i ne! Ajde ja probam to. Čekaj samo da ti nađuđim. Aha, bro, pomislao je. Hleb javro krem nije tako strašno, malo je slankasto i onda te ubije more. No, evo. Ovo sam bila na ivici da te ostavi. Ja sam kao ovako kupam nije laše, majko ti to je ludo. Vidiš, na. Hvala Bogu, završili smo sa sardinama. Oh wait, ima još jedno sa sardinama. Odvratno je samo banana i kečap. Čak i sardina i kečap je malo čudno. A zajedno, zaista, sva tri. Ali, mi smo pre svega naučnici i pioniri, ovde nema mesta za žalbu. Možda ne znamo svašta da radimo, ali znamo da jedemo. Ako iko može da pojede, Bože me prosti. Kako vadimo sardinu, znači, da se vratimo našem motivacionom govoru, ako neko može, ja mogu. Jako je očigledno mala ribica na banani.
Kako dođeš do ovoga, kako ovo naređaš i kažeš da, ovo je super, ovo je tačno ono što mi se jede. Ojoj, bukvalno cijelo tijelo vrišti, nemoj. Krem je gori, ovo je odvratno, ali nakon ovog krema i sardine možda sam trebala da ostavim za kraj, jer ja mislim da više od ništa u životu neće biti gadno, cenim sve ikada. Mislim, ogavno je. 1 od 10. Nemojte moja vas ovo raditi. Ti repić. Nećeš? Što? Što jedi taj? Hoćeš? Fuck it, ajde. Hell yeah. Da išli na pijacu. Aha. 3 tezgi odjednom. Dobro, sad imamo malo jednu mirniju sa bananom. So u našem čovečuljku. Zašto bi uzeo i kao, baš bi da posolimo ovu bananu. Ne, bolje je sa kečapom. Ne, 3 od 10, ne. Jao, pa ne, treba mi neka pauza, brate. Ali nema pauze, idemo na novi segment. Pizza! Sad ćemo da ga zagrizemo čisto da ne propastim baš cijelu picu. Wow, ukusi koji se uklapaju. Zaboravila sam na ovaj osjećaj. Joj, vraća mi se sardine. Ne, vidim, mislim, meni je mleko jako slatko i nije mi za slane jale. 4 od 10. Zašto s voćem i urtom sve dobro? Jako je lepo. Za 8 od 10, nije neki ono kao pizza i kola, ali fino je skroz, razumem, apsolutno da, 100 puta bolje nego mleko. Trešnice. Vrlo jasan osjećaj da jadaš i trešnje i picu, jako se kao nisu uklopili ni u jednom momentu. Me smetaju jedno drugom, ni ništa kao tu tako. Pizza i krem. Dobro je, zato što krem pojede sve ostale ukuse i onda kao hleb i krem, pa zato ne osjetim kečap. Da, iznenađujuće dobro, da. 7 od 10. Kod nam bilo bi bolje na hlebu, ali ako imaš samo picu, ali imaš hleb. Ne. Jo, što sam toliko zalila. Šta kad te pitaju ćeš kečap i majonez ti kao, ne, imate čokoladni topping ako prodajete i sladoled, hehe. Discount pile. Studentski obrok. A sada na malo osveženja. Idemo na segment lubenica. Koliko je ovo lubenicu? Nadam se da će to tako i ostati nakon snimanja ovog videa. 7. Još jedan od onih, zašto? Ja volim 7. Obožavam lubenicu. Zašto zajedno? Ništa ne doprinosi jednom drugom. Nije strašno, ali nije ni lepo. Zašto bi to jeo iko? Ne razumem. Ne. Da umočim. Isto je normalno. Jedna ova čaša jogurta, bože. Jogurt je kisio. Imaš osjećaj kao da je lubenica prokisla. Tako da eto, ako volite prokislo voće, vi umačite ga u jogurt. 2 od 10 sram vas bilo. Lubenica i hleb. To od mog predivnog dečka baka jede stalno i to mi pričao i ranije. Ali i par vas je isto predložilo, tako da eto, postavilo se da nije žena jedina. Da ga stavimo ovako kao sandvič. Treba ne upija sve. Ništa ne curim. Koji hack da se ne umusari, šta mi leba ispod. Ili baba luda. Koliko? Nije strašno, nije ni lepo naš specijalno. Mislim kao, da grizeš lubenicu i onda zagrizeš jako natopljeni hleb. Nahtela sam da ga jedem, što je interesantno. Ne osuđujem vas. Prolazna, 6 od 10. Lubenica i krem. Ne. Još samo malo čokoladnih mrvica.
Nemojte ovo pokušavati kod kuće. Krem ti se zakači za nepce zato što je jako kremasti, onako lepljiv. A lubenica krene da ti se razgrađuje odmah u ustima i onda kreće jako puno tečnosti da ti ide u grloti, ne možeš da progutaš zato što ti je sve ovo na nepce. I bukvalno, ako ne želite da preminete, nemojte ovo raditi. Ali nije... Probaj na opačke. Probaj na opačke. Želiš da umrem sad? Ali, hajde probat ću na opačke. U ime nauke. Nije loš ukus. Zato što si pretežno fokusiran na to da ćeš potencijalno umreti. Tako da... Da, sad ti samo gadno. Ne razumem, ne, nikako. Ali pogotovo što kao jedeš lubenicu zato što je zdrava i kao okej, leto je, treba nešto osvežavajući, a ovo ja ne si uzonu da topi ga kremom, bre. Ja, osvežavajući lubenici, ja sam kao krem. Da. Joj, dalje potrigujem sardine. Ovo mi zvuči tako strašno, jer ja generalno volim cimet sa svim voćkastim stvarima. I u kafi i sve, tako da... Malo ovako sad kad gledam i gleda kao cinnamon challenge. Bravo, 9 od 10. Ako volite generalno jabuke s cimetom i tako voćkasto to sa cimetom, ja obožavam i meni je prelepo. Hvala na ovom predlogu, ovo je bilo fantastično. Ne mislim da ću ikada opet, kao biti fazonu, jedem lubenicu, donesi mi cimeta za 100, znaš. Ali ono, okej, dobra kombinacija. Da mi neko ponudi, ne bi odbilo. Ti si pojeo sve ono što je ostalo. Hleb, krem, sir i bananica. Tako ćemo iskoristiti ostatak ove bananice. Za napolje mala. Ovo je zapravo izgleda okej skroz. Joj, koliko je svetlo me napalo. Ne. Uz kombinacijom krem sira i hleba, bananica ispada polugorka. 4 od 10, i nije strašno, ali nije ni kao... Ne, više gorko je kao odjednom. A bananice sve sam gorka. Imamo još segment sa kremom i onda segment koji će da nas ubije, a to su krasavci. Krem i jogurt. To da je baš mnogo vas napisalo i to razumem, jer prvi put kad smo snimali ove kao čudne kombinacije je bila pavlaka kisela i eurokrem je bila prava, tako da... Lepo je, interesantno je kako ga ti kiseli mlečni proizvod je osvežen i onda je baš fino. Pa možda čak i 10 od 10, nije mi baš kao... Ne? No. Nije za tebe? Okej, onda nije 10 od 10, možda sam samo ja čudna. Bukvalno pre bi sardinu jao, nego ovo. Stvarno? Ja. Sad se malo stidim. Moram da snimim opet, kao ja, fuj. Razni kremovi i razni suhomesnati proizvodi. Mi ovdje imamo čajnu kobasicu i imamo šunkicu. Tako da ćemo ta dva da probamo sa kremom. Čajna. Prvo sam zagrizam hleb sa eurokremom i osjetila sam miris šunke. Instant no. Čekaj, nije tako strašno. Ali je instant no. Počinje mi se dopadam. Napravit ću ti ne. Sada sa kobasicom. Zašto je sve dobro? Sve vreme imaš osjećaj, ovo ne treba da se uklapa. I onda ovo se uklapa. Ovo je domaći pekmez od Kajsije sa mamom. Sa mamom? Jadna mama. Ovo je domaći pekmez od Kajsije koje je mama pravila. Pekmez, šunka. Ovo je brutalno. 10 od 10. Jako mi se sviđa šunka i pekmez prav. Ali opet ja jako volim meso sa voćnim ovim prilima, tako da. I s kobasicom je dobro. Počinjem jako čudno da se osjećam u stomaku. Pekmez sa jogurtom. Ne jogurt sa voćem zato što imaš osjećaj da je prokislo. Ne. Jedan od najodvratnijih predloga za krem. Tako bi odvrtno da sam ga stavila na story. Paradajz i krem. Ovo očekujem da će da bude pa toliko odvratno da prosto neće da se namaže jer se slajduje sa paradajza. Bljak. Slično je kao lubenica i krem, ali paradajzastije. Možda na hlebu.
Izvolite vašu kreaciju. What is my life? Čvarci i krem. Mast i čokolada, jel? Ali je vrlo mesnata mast. Vrlo osjećam da jedem svinju. Sad će krastati. A sada, svačiji omljeni segment. Ali imam te... S obje strane imaš bukvalno brdo euro krem. Krastavci i šećer, krastavci i džem od kajsije, krastavci i šlag i krastavci i topljena čokolada. Počet ćemo od običnog krastavca svežeg i poslat ćemo ga šećerom da vidimo da li ima ukus kao lubenica. Nema veze sa lubenicom, nije lubenicu video u životu. Fuj. Od 1 do 10, fuj. Želiš vidjeti to? No. Nemam, eto, to smo došli. Sada, krastavčići kiseli i džem od kajsije. Ne. Dobre. Ne. Dobre. Ne. Dobre? Ne. Jeste. Ne. Jesi jako dobro da ćeš baš? Ne, prestani. Broj. Prestani. Broj. Lepo je. Hvala to Bože, pri kraju smo. Šlag i krastavac. Ne. Hvala Bogu, došli smo do kraja ovog videa. Možemo prosti šta smo uradili. Ako imate još predloga, vi pišite u komentarima. Snimat ćemo još gomilu nastavak ovog videa ako vam bude zanimljivo, ako vam ne bude zanimljivo, to su dobre vesti za moj stomak. Ovakvi videi su bitni generalno za čovječanstvo i vi koji isprobavate sve sa svačim. Stvarno ne razumem kako doćete do toga, ali jako cijenim i poštujem da nema ljudi koji su spremni na eksperimente, koji su maštoviti, koji su spremni za izazov. Ne bismo dolazili uopšte do dobrih kombinacija kao što su kikiriki puter i čokolada, na primjer. Ovo prelepo. Ovo stvarno, ovo mi je možda novi čoko smaki, ovo. Baš dobro. To su dobre kombinacije ukusa, bre. Utopili smo ovu predivnu, najlepše želje čokoladu. Joj ne, to izgleda kao mali. Izgleda kao malo glente, da. Zašto smo morali ovako da završimo? Čekaj, sam je okej u ustima, sam mi se dopada to šta? Ću ja to sad biti preobrašena? Ostavljaš me? Moramo brzo da obustavimo ovaj video dok sam još i ona normalna. Nećemo uceniti ovo zato što se bojim, zato što počinje ako da mi se dopada, ćeš probati. Postajem luda sad već, sad upropastili ste me, znači za sva vremena bila sam neka normalna devojka. Najčudnija stvar koju sam uradila je bilo pohovanje bureka, a šta smo sve od onda odradili? Sramota mi. Tako da je dobro. Mislim, nije dobro, ali kao, nije ni loše jako. Mislim, nije nešto što bi radila, ali možda i bi. Bože dragi, ne, moram brzo da obustavim ovaj video, dok još imam neki razum i neke standarde. Uličenje standarda. Hvala još jednom Štarku što je pod jedan napravio ovo prelepo čudo. Jako su dobre. Ovo je brutalno i hvala Bogu da je tu da mi malo vrati veru u hranu. Hvala vam što ste gledali. Pišite nam ako imate još čudnije kombinacije hrane. Očigledno standarde nemamo i neku poštovanje i ljubav prema sebi također nemamo. Tanjir sa ostacima koji su nam bili jako odvratni pa ih totalno nismo pojeli. I to je to, ostanite debeli, lajte se, čujte se i... Bye! Šunka i čokolada. Šta? Ukus savičaja. Postane prelepo kada pojedeš šunku i osjetiš samo čokoladu. Mene stomak već, ja ne znam, mislim da moj stomak načalno sve šoliš.